Gospođo Colić, evo kao što smo i najavljivali, radovi su u objektima predškolske ustanove Čikajova Zmaj uveliko u toku. Sada smo u Crvenkapi i kao što smo pomenuli, ovde se rade podovi, je li tako? Da, krenuli smo sa podovima, od juče su krenuli radovi, sutra stiže materijal, danas je priprema i juče je bila priprema, radnici su svi stigli i planiramo, u stvari mislimo da će radovi da se završe do kraja sledeće nedelje da bi mogli da počnemo sa krečenjem zidova. Uporedo krećit će se i vrtić Bambi u isto vreme, znači krajem jula. Vrtić Neven je takođe na tapetu za uređenje ovog leta, je li tako? Tako je. Vrtić Neven počinjemo u vrtiću sa radovima od 1. avgusta. Možda se kasni kao i ovde dan, dva, tri. Sve zavisi od tih priprema i od materijala koji treba da stigne.